Za muzitare normalnog u Beogradu kažu da je jedinstven na svetu zbog toga što se u njemu mogu videti jedinstvene priče i predmeti povezani sa onostranim. Naša Jelena Baranin je tamo i čućemo i videti šta posetioci sve mogu da vide i čemu da svedoče. Olja, evo nas opet, imali smo prilike, kao što smo rekli, pokušali da kažemo malo, primali smo prilike da prošetamo muzejem paranormalnog i videli smo svašta nešto zanimljivo. Sadržaj gde kroz neke naočare možete da doživljavate neke stravične trenutke u horor nekim simulacijama, imamo nekog proroka koji se obraća našim gostima i posetiocima, obradili smo vrste magije, obradili smo neke uklete predmete i još mnogo, mnogo toga zanimljivog.